Prelazimo dalje na naše teme, isto se tiču žena. Ove nedelje u mesnoj zajednici opštine Zvezdara počele su prve besplatne obuke koje imaju za cilj podršku inkluziji i ekonomskom osnaživanju i osposobljavanju za samozapošljavanje žena iz posebno ranjivih grupa. Kome su obuke namenjene, kako izgledaju, to sada upravo proverava moja koleginica Bojana Bojević. Bojana, slušamo te, nas 7 i Nataša 8. Jovana, prva radionica, prva obuka ovde u Beogradu koja je održana, bila je pod nazivom Kako da postanem preduzetnica. A šta se moglo čuti na tim radionicama, kome su namenjene, reći će nam zamenica predsednika opštine Zvezdara, gospođa Violeta Filip. Dakle, kako su te radionice izgledale? Šta su tu polaznice mogle da čuju, da nauče? Pre svega, dobar dan vama i vašim gledaocima. Pa ja moram da kažem da je zaista atmosfera sjajna kada se nađete u tolikoj koncentraciji te jedne ženske energije, pogotovo ako je ona usmerena ka sopstvenom usavršavanju i napredovanju. Polaznice ove obuke mogle su da se sretnu, simulirani su mnogi primjeri pokretanja preduzetništva, tako da su mogle da se suoče sa tim... U nekoj situaciji, recimo, tako je, koliko im treba vremena i za organizovanje svog vremena, s obzirom da smo mi u privatnom životu i supruge, majke, domaćice. Tako da, apsolutno je veoma značajno što se ovako nešto dešava, pogotovo što nisu često. Koliko je bilo žena i polaznici? Kako su zadovoljni? Bilo je preko 20 žena. Meni je žao što neko od njih nije danas sa nama ovde, ali zaista iskustva su im sjajna. To se sve dešava u organizaciji udruženja poslovnih žena Srbije i one su već imali jednu ovakvu radionicu, mislim, prošle nedelje u Novom Sadu i najavljena, odnosno planirana je još jedna radionica u Nišu. Prije svega se odnosi na žene iz ranjivih grupa kao i romkinje povratnice, s obzirom da je u saradnji sa GIZ-om. Ovako iz ugla žene, šta kažete vi, koliko je to značajno, koliko je ta podrška značajna, te takve radionice, podrška je potrebna svim ženama. Rekli ste i sami da se mi bavimo i supruge smo i majke. Pa veoma je važno, da ne kažem, od presudnog značaja za pravljanje tog jednog prvog koraka ka unapređivanju svojih sobstvenih kapaciteta, baš iz tog razloga što su žene, pogotovo iz ranjivih kategorija, nekako im je poljuljano samopouzdanje i ovo je prosto jedinstvena prilika gde one vide konkretno korake kako da pokrenu neki svoj biznis ili korake ka zapošljavanju. E sada to nije sve. Opština Zvezdara raspisuje i konkurs, takođe je reč o zapošljavanju. Radnom angažovanju, da. Otvoren je konkurs koji je raspisala gradska opština Zvezdara u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. U pitanju je sprovođenje javnih radova preko kojih ćemo radno angažovati oko 20 nezaposlenih lica iz te kategorije teže zapošljivih. Između ostalog, tu prednost imaju i žene. Nisam toliko pogrešila. Hvala vam. Konkurs je otvoren do 23. jula, tako da može se propratiti i na sajtu gradske opštine i nacionalne službe. Hvala vam, Violeta, na odvojenom vremenu. Dakle, čuli ste, održane su radionice u Novom Sadu i u Beogradu, a tokom avgusta ovakva jedna radionica očekuje i Niš. Jovana? Hvala ti, Bojana. Hvala mnogo.